Dobar dan, dragi prijatelji, posjetioci našeg kanala Mićino, ali baš dobro. Evo, danas ćemo vam spremati jedno ovako ukusno jelo, za večeru ćemo ih danas raditi. Naime, radi se svinjska plećka u marinadi sa povrćem u pekaču iz rerne. Sad ja mnogo o plećki kao delu mesa, kao delu od svinje mesa za pečenje neću mnogo pričati. Ja ću odmah, imat ćete to u propratnom tekstu na kraju klipa. Idemo da je mariniramo i da je ostavimo u frižideru jedno 3 sata, pa ćemo je peći posle u redu. Za marinadu nam treba ulja, soja sosa, neke količine, pa ću ja reći tačno koje će biti, malo senfa, to ćemo izmutiti, ali u međuvremenu ću ja sa ovom krupnom himalajskom solju posoliti plećku sa jedne i sa druge strane. Plećku smo prethodno obrisali, vidite? A ovo što se čuje, to je naše društvo malo unuka koja je tu sa nama, pa eto, i ona učestvuje u ovom snimanju. Znači, ja sam sol, biber, i možete suvog začina, vidite. Ja ću sad ovdje probušiti na par mjesta par džepova u koji ćemo staviti beli luk. Samo moment. Beli luk par ovako čeno, ne morate ga ni ljuštiti, samo ga udenete u ove rupe koje ste napravili, odnosno džepove. Zavisi, ova ima 1,5 kg, dovoljno će biti jedno 3 ova čena. Tako. Sad ćemo da radimo ovo što sam rekao za marinadu, to smo razmutili. Još malo. I premazujemo plećku i ostavljamo je tako jedno 2-3 sata u frižideru. Vidite, nije ni malo nešto komplikovano, ali je jako ukusna ova lepa marinada i daće plećki jednu lepu krskavu koricu. Sad ćemo to lepo premazati. Evo ovako. I sa jedne i sa druge strane. I s ove strane ćemo staviti ovaj jedan čen belog luka koji nam je ostao. Znači, ne morate ga ljuštiti, samo ovako. I od gore ćemo ovako ruzmarin. Možete i celu grančicu, a ja ću ovako da ga iseckam. Evo vidite, to bi bilo sve. Ovo sad ide u frižider jedno 3 sata ovako da stoji i onda idemo u redovno pečenje. Dragi prijatelji, evo, izvadili smo plećku iz marinade, bila je boga mi jedno 3 sata. Pogledajte kako to izgleda u ovoj marinadi i sad stavljamo na pečenje. Idemo povrće. Prvo ćemo da isečemo krompir, ali evo ovako ćemo na krupnije komade. Dok je još ovako. Ja ću to odmah da ređam u pekač, malo ću samo da ga nauljim. Tako. Krompir smo isekli na ove krupnije komade, ali možemo i njega malo, eto, samo čisto da izmariniramo. Ja sam ovdje stavio ulje i preko ulja ćemo samo da stavimo jednu kašiku ove crvene paprike i suvog začina. Ništa više, pošto ima na mesu dovoljno marinade. I sad ćemo samo to malo ovako da izmešamo. Tako. I krompir odmah ređamo u pekač.
Tako. Sad ćemo luk. Evo ovako, na krupniji komad, pošto će se dugo peći. Tako. I šargarepu, isto na veće komade. I sad ćemo to sve rasporediti. Vidimo da će stati meso u sredini. Hoće. Gledajte, znači, ko voli krompira više, može još da ga stavi. Za nas je ovo dovoljno. Pogledajte kako to izgleda. Sad ćemo podliti sa 2,5 deci vode. I malo, eto još od gore ruzmarina. I ovo ide sada u rernu na 200, 180, zavisi kakva vam je rerna, naravno poklopljena, i 1, 2, 2,5 sata se ne dira. Evo, dragi prijatelji, posle sat vremena da vidimo samo šta se ovdje događa. Pogledajte, korica se već vata, ako može kamera. Povrće, po mojoj procjeni, to bi trebalo još jedno sat, sat i 15, i to će biti gotovo. Zadnjih 15-20 minuta ćemo otklopiti, pa da se uvati još lepša korica. Evo, idemo nazad. Sad smo smanjili na 180 i jedno sat, sat i 15 minuta, pa ćemo vidjeti. Evo, 2,5 sata smo pekli. Evo, pogledajte. Plećka, vidite, baš je fino ispečena. Sad ćemo je izvaditi. Krompir, fantastičan. Plećku prikaži. Evo, dragi prijatelji, pogledajte. Evo samo da uzmem da izvadim i krompir. Da vidite kako se i to lepo ispeklo. Zato smo ga sekli na ove deblje komade, pogledajte. Luk. Mirisi su čarobni. Znači, plećku smo marinirali, ostavili 3 sata, možete i preko cijele noći, nije problem, još bolje, u frižideru. I evo, pekli smo je sa jednim otvaranjem posle sat vremena i okretanjem na drugu stranu. Evo, 2,5 sata na 200 pa na 180 stepeni, a to je sve u zavisnosti od šporeta. Da znate kako vam šporet peče. Sjajno. Ništa, evo to bi bilo sve za danas. Jedan vrlo jednostavan recept, nije komplikovan, ali je fantastičan. Probajte, lajkujte nas ako vam se dopadne, obavezno nas zapratite i budite pozdravljeni s kanala Mićino baš dobro.